Ja se izvinjavam opet, dobar dan, idemo iz početka, dobar dan svima, drago mi je da ste odvojili svoje dragoceno vreme, jer stvarno mislim da je u vašem poslu time is money, da je to ono zaista. Hvala svima koji ste ostali posle ovog prvog panela, dakle kao što reče koleginica, da vidimo kakav je to odnos marketinških, medijskih, advertising, PR, kako god hoćete, agencijama, sa medijima i šta nama to zapravo nedostaje. Veliko mi je, ali stvarno veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim moje drage goste. Pokušat ću, kako ste se podelili muški i ženski, dobro. Dakle, gospodin Đorđe Odavić, direktor za odnose sa medijima Raskin & Hunt, Dina Janevski, Telenor, Vladan Anđelković, New Media Ideas, Marija Matić, Direct Media, i Aleksandar Radujko, New Media Team. Da ne bismo sad, jel nemamo insert nikakav? Nemamo, odlično. Đorđe, možda je, s obzirom na tvoj neki istorijat i profesionalnu biografiju, možda je najbolje da od tebe krenem, znači znam za jednu šalu u tvojim krugovima, posle godina rada u novinarstvu i u medijima, ti si, kako tvoji prijatelji kažu, prešao na mračnu stranu, prešao si u agencijski život, pa negde smatram da je možda dobro da tebi postavim to prvo pitanje, možda malo generalno, jer sad poznaješ i jedno i drugo, šta je to što nama, vama, svima najviše nedostaje u komunikaciji i u odnosu? Jel možeš jednu ključnu stvar da mi kažeš? Ne postoji jedna ključna stvar, znači, mislim, saradnja sa medijima je veoma kompleksna. Mislim da imamo problem sa... Je li radio? Radi, ali približi. Moram da približim. Saradnja sa medijima je jedna veoma kompleksna stvar, zato što su mediji u Srbiji su u jednoj veoma kompleksnoj situaciji. Znači, na kraju krajeva i deo prethodnog panela je bio posvećen tome, ali situacija je teška, objektivno u srpskim medijima. Znači, redakcije su sve manje i manje, fluktuacija novinara je velika, znači ljudi ili se trude da pobegnu na vreme, znate onu staru izreku, ono koja je sretan i one koje pobegu iz novinarstva na vreme, generalno je takva situacija. I ono u čemu je praktično što je svima nama zajedničko je ta vrsta stresa nekoga, pošto su prethodnih nekoliko godina, praktično 2007. 2008. godine, tiraži padaju sve više i više, budžeti za oglašavanje su sve manji i manji, neke marketinške kampanje su smanjene, tako da je praktično ta trka za profitom, odnosno profitabilnost koju svi oni gledaju, do toga da se stvori taj osjećaj krize u medijima. I ono, generalno što gledaju svi mediji je otprilike kako da dođu do reklama. I onda tu dolazi jedan mali clash sa PR-om, generalno, sa tom saradnjom sa PR agencijama, kojima praktično to nije cilj. Nama je cilj uspostavljanje jednih dobrih profesionalnih odnosa, sa čime mi objektivno nemamo nikakav problem. Ali je zbog i te velike fluktuacije ljudi, i kod nas, i u PR agencijama, i u medijima, problem je na neki način stvoriti dobar odnos. Odnosno, taj odnos poverenja i ostalo. Znači, neko je negdje rekao kao da je odnos PR-a sa medijima kao vino, što duže traje, to je prosto bolje. Sad, problem opet sa srpskim medijima, svi znamo kakva je situacija i onda prosto ne možemo da napravimo tako dobar odnos sa njima. Pogotovo što i shvatanje PR-a i kod medija i kod nekih PR agencija je potpuno drugačije, da ne pričamo opet o odnosima klijenata sa PR kampanjama. Eto, to za početak. Ok, hvala. Pa, ne znam, ako već toliko pričaš o tom dobrom odnosu, moj doživljaj stvari je zapravo ako želiš sa nekim da imaš dobar odnos, ti prvo moraš da ga poznaješ. Prebacujem loptu sad na moju desnu stranu. Ti ćeš, Dina, čini mi se, braniti boje klijenata na ovom panelu. I ono što sam oduvek želela da pitam ljude kao što si ti, koji su veliki klijenti, važni klijenti, kakav je tvoj utisak? Koliko mediji zapravo zaista, ali zaista poznaju potrebe klijenta, šta su njegovi ciljevi, šta je njegova strategija, koji su zapravo istinski pravi, realni decision makeri, recimo, koliko mediji uopšte imaju, možda je ružno da kažem vremena, ali vremena time da se bave? Pa dobro je pitanje, može da bude i panel za sebe. Baš mi je drago. Meni se čini da nekako je problem širi i
ne mogu da generalizujem, ima i ovakvih i onakvih i medija i saradnika, ali generalno gledano mi se čini da nedovoljno poznaju potrebe klijenata ili možda poslovanje klijenata, ali često i samo tržište, nažalost. Mislim da je to kod nas problem, da se često kaska nekako, da nismo ni svesni koliko nas je vreme pregazilo i da je u stvari najveći problem, dva su. Jedan je ta pojava čuvenog interneta sa kojom mnogi se još uvek u 2015. nisu srodili, čini mi se, pa ne znaju šta bi s tim i nekako je to jedno nužno zlo koje onako sa mukom nose i pokušavaju da ga uklope, a i dalje misle da im je core biznis nešto drugo, što je odavno već netačno. Samim tim mislim da nemaju mogućnost ni da ponude adekvatnu stvar, ni da razumeju šta nekome sa druge strane treba, a onda se na sve to dodatno desila i kriza, svuda pa i kod nas, što mislim da je upropastilo čitavu stvar jer su svi tu upali u paniku. I onda je vrlo često da ljudi na sastanke i uopšte prilaze nama, klijentima raznim sa zahtevima, polazeći od svojih targeta, što je za nas potpuno irelevantno. I ne smatram da bilo ko ima i pravo, pa da, niti mislim da jedan medij ima pravo da ima očekivanja, da će neko da potroši X ili Y, hajmo da vidimo na šta pod jedan. Šta ćemo mi od toga da dobijemo, šta ćemo da uradimo, pogotovo danas kada je stvarno sve merljivo. Mnogo lakše merljivo. Tako da mislim da se nedovoljno ulaže u sadržaj, da danas, ono što je frapantno, možemo da vidimo da ljudi od 19 i 20 godina zarađuju više novca i prave mnogo veći uspeh na osnovu nečega što sami urade bez ikakvih sredstava, infrastrukture, samo zahvaljujući svojim idejama i mnogo brže shvate svet u kome žive. Znači, sadržaj je to što nekada fali velikim, onako, tradicionalnim kućama, a samim tim onda i neko razmišljanje kako uopšte napraviti uspešnu saradnju sa ljudima. Tako da mislim da su ti problemi dosta povezani i da u stvari danas kad se pogleda najpametnije se internetom bave neke male firme, proizvođači sladoleda, cipela, nameštaja, ljudi koji sami sednu, upotrebe zdrav razum i nađu dobar način da dođu do neke publike, tako da... Kad već pominjemo to kao online i print i generalno kako se možda mediji tu ne snalaze i ne prate potrebe klijenta, moram da te pitam kao jedan od najmoćnijih klijenata na ovom tržištu, kako će izgledati, ako možeš da nam kažeš, naravno ne cifre, hvala Bogu, nego kako će izgledati budžet za 2016. Ko dižete online, jel tako? Prosto da znamo mi, evo sad koji smo ovde. Da, nama je online odavno broj 1 od svih kanala. Odavno je prešišao print, to je onako se desilo ranije, ali kada se pogleda šta mislim da je važno, ne samo da je on u klasičnom plaćenom advertisingu koji neko sa strane prati broj 1, jer ono što ljudi zaborave da prate jeste koliko ćemo mi sa strane novca dati Google-u, šta ćemo da radimo sa Facebookom, koliko novca ulažemo da pravimo kontent, bilo da je video kontent za YouTube ili da sa nekim saradnicima razvijamo druge sadržaje, što takođe odlači dobar deo budžeta i važnije nam je od standardnih oglasa, a onda ono na što niko ne misli, a to je koliko mi ljudi stalno zapošljavamo da se bave internetom, a koliko drugim stvarima. Mislim, imamo preko 20 ljudi u ovim i onim timovima koji rade samo na internetu, u marketingu gledano. Mislim, a u odnosu na neke druge medije koje može sa naše strane kada imamo agenciju sve da hendla jedan čovek. Tako da, to kad se sabere, internet je apsolutno broj 1, da ne pričamo o onoj strani koja se bavi nekim servisima koje ćemo razvijati opet vezano za online. Tako da, što se toga tiče, apsolutno smo samo na to fokusirani, da. Ok, hvala ti. Vladane, ono što je meni od uvek bilo zanimljivo, toliko puta smo pričali i kad smo se čuli, rekao si sve rečeno odavno, odnos mediji i agencije. Koliko god puta da smo pričali, koliko god puta da smo sedeli, ne mislim ti i ja, nego generalno, ja i dalje dolazim do zaključka da nemamo jednu, meni se čini barem ono jako važnu stvar, pa me ti ispravi ako grešim. Znači, ne mogu da razumem zašto mediji vas ne snabdevaju, kad kažem vas, mislim na agencije, sa boljim podacima o svojim medijskim proizvodima. Znači, ne govorim i ne mislim pri tome samo na prodati tiraž, posećenost, čitanost, gledanost, whatever. Mislim na nešto što će bolje da opiše i da približi agencijama, agencije klijentima, nešto što se proizvodi. Drugim rečima, inside data. Ko su ti ljudi koji dolaze na portale? Kada dolaze? Šta rade? Šta traže? Zašto to nemamo? Ili sam ja totalno zastarela? Pa niste zastareli, ali je u principu to je, te podatke o kojima smo sad upravo govorili ne treba da nama da daju mediji.
Mi trebamo da imamo neke nezavisne agencije koje će nam zaista dati relevantne podatke, jer u medijima, mislim, kad pričamo sa bilo kojim medijem, kažu, mi imamo tiraž 20.000, a ovi drugi, nema ništa. Šta oni kažu? Pa mi imamo 50.000, ovi su prodali 600, ovi su prodali 800, ovi su prodali... Nama zaista, generalno s te strane, ne trebaju podaci koje nam dostavljaju mediji. Nama trebaju validni podaci koje nam dostavljaju neke nezavisne istraživačke agencije i koje stoje iza toga i čija je reputacija i core biznis je davanje tih podataka. Znate, kod nas je problem ovde generalno na tržištu, u celom svetu se sad govori taj neki big data, sve je big data, tone, terabajti podataka sa svih strana se slivaju i niko ne zna šta da radi s njima i sad je tu osnovna priča šta raditi. Mi na tržištu nemamo podatke, mi da imamo big data, mi no data, generalno. Mi ovde šta imamo? To je ono čuveno not available, tako je, pratimo TV, pratimo print donekle, prati se internet, ali sve je to na nivou, evo, to imamo, nemamo bolje, pa i da se složimo da je ovo okej. A generalno svaki oglašivač, svako ko investira novac, želi da zna kako, kome, zašto, koji je kvalitet te investicije i sve ostalo. Tako da u principu ja to ne očekujem od medija iz prostog razloga što ne mogu da im verujem. Nije da ne verujem jednom mediju, ne verujem svima. Meni treba neko totalno nezavisan ko će da kaže ti podaci su relevantni, to je tačno, to je ciljna grupa. Jer koji god medij da se pojavi kaže 25, 54, medium high income, svi imaju, mislim, koda tih ljudi koji u Srbiji svi smo u toj nekoj ciljnoj grupi. Zaista, ja to očekujem od nekoga druga. Jedna biznis ideja na pomolu. Ja sam to pitala prosto zato što, po mom saznanju, britansko tržište koje je najrazvijenije u tom smislu, većina velikih medijskih kuća ima svoje inside timove koji samo liferuju to i to je to. Tako je, ali je sve proverljivo. Da. Proverljivo sa neke treće strane, jer ako meni neko kaže mi imamo 25.000 primeraka i ja kažem ok, verujem, sve ok, i onda proverim recimo u ABC-u da oni stvarno imaju 25.000 primeraka, kažem ok, verujem tom podatku. S druge strane, kod nas gde ne mogu to da proverim i sa 40 drugih strana mi kažu ljudi da nisu prošli pored 25.000 primeraka, a isto za tog nekog drugog kažu ti neki drugi, kakvi oni nemaju ništa, to je veliki problem. Dakle, tamo je okej da ja dobijem sve podatke od medija, kad mogu veoma lako da ih proverim sa treće strane koja je nezavisna. Okej, hvala. Govoreći znači o nekim trendovima, kada smo se dogovarali, Marija, ti i ja, bila si vrlo za to da te pitam o content marketingu, content advertisingu, s obzirom da to stvarno jeste jedan od velikih trendova i sad je moje pitanje zapravo koliko naši mediji to prate, da li uopšte znaju o čemu se radi i čemu da se nadamo tu. Content marketing. Content marketing nije više trend, content marketing je sadašnjost i potpuno je jedna aktuelna stvar i kako mnogi mislioci advertisinga kažu, content marketing postoji mogućnost da će biti jedini marketing u nekoj budućnosti. Sada ja stvarno imam lepo mišljenje o našim medijima i mislim da se svi trude. Mislim da ta transformacija, počev od medijskog sveta, odnosno od te fragmentacije medija koju smo mi imali u proteklih 10 godina, ajde da tako kažem, mi sada već pričamo o tome da je ona završena, da je fragmentacija medija završena, kod nas je završena sada već i digitalizacija i to je sada činjenično stanje. Sad mislim da je zaista najvažnije pričati o kontentu koji je nastao, da podsjetim, pre 20 godina. Znači, krilatica Content is King je nastala pre 20 godina, to je Bill Gates rekao. I znači, mi danas pričamo o tome, a možda bismo mogli da pričamo o Content is King ako je kraljica, ali možemo i o tome kasnije. Sadržaj je veoma bitan i mislim da svi mediji, nevezano što se ta mantra ponavlja vezano za online,
dužni su svi da ispoštuju. Sada televizije pokušavaju na jedan način, print oglašivači na drugi način, ali mislim da ima uspešnih pokušaja ovde. Jedan od primere, kada smo imali u Hello Novak Đoković, svadba, to izdanje je prodato u više od 60.000 primeraka, što znači 70.000, što znači da je publika reagovala na sadržaj. Ne znam sada da li da se dotaknem ili u drugom delu panela, mi moramo da osluškujemo tržište. Koliko god pričamo o nekim tradicionalnim medijima, šta se dešava na televiziji i printu, online je sve jači, uticaj online je sve jači i digital više ne može da se posmatra samo kao mediji, on je jedan veliki izvor podataka. I kada pričamo o istraživanjima i o svemu na čemu i treba da se zasniva kontent, jeste, ona nisu dovoljno razvijena u Srbiji, imamo televizijsko, print, istraživanje i game za digital, ali mi konkretno kao Direct Media ulažemo velike investicije u sopstvena i istraživanja i u sopstvene toolse. Da se vratim kontentu i da se vratim onoj ideji početnoj koja je govorila da je content is king na online-u, tu moram isto i da podvučem jednu opasnost. Kontent nekada ne mora da znači da je to kvalitetan kontent. I mi se nekada suočavamo na online-u putem viralnih kampanja koje budu, ili viralnih nekih sadržaja koji budu veoma uspešni, koji su pojedinci napravili. Da to nekada pomislimo, pa ovo nije nešto sad specijalno, ovo nije nešto sad ekstra interesantno, ali funkcioniše u tom viralnom svetu. Tako da moramo vrlo dobro da poznajemo tu internet populaciju, a pogotovo milenijalse o kojima ću kasnije da govorim, pa bih sada završila. Super. Može. Moment je, pošto je pomenut Novak Đoković, moment je, Aleksandra, da možda sad vas pitam ili tebe, kako god. Ono što meni takođe, govoreći o tom odnosu agencija, pa PR agencija sa medijima, uvek bilo interesantno i gde prosto ne mogu da dam tačan odgovor. Kako je moguće da PR agencije ne uspevaju da objasne svojim klijentima ili uspevaju dosta, da kažem, retko, da nije svaka aktivnost klijenta interesantna medijima i s druge strane kako možda ne uspevaju ili zašto bolje ne uspevaju da medijima, reći ću jednu jezivu stvar s obzirom da sam ja novinar, da medijima objasne da kontent malo prepomenuti nije više, izvinjavam se, bit ću drastična, sveta krava u koju ne sme da se dirne. Prosto mi ta dva smera nisu jasna. Pa ja mislim da ta neprestana potreba nas iz agencija da razgovaramo sa klijentima i da razvrstavamo informacije koje oni rade i koje su u njihovim kompanijama ili moja agencija je poznata po tome što imamo sektor ličnog PR-a, ajde da kažemo da je to na neki način njena specifičnost, odnosno naša specifičnost, imamo puno klijenata u tom segmentu, pa između ostalog i Novaka. Dakle, ja mislim da klijenti u najvećem broju, moje iskustvo govori da oni sada to mogu dosta dobro da razumeju, da nisu sve informacije za medije. Mislim da je internet u tom smislu izuzetno doprineo komunikaciji onog što oni rade, zato što imaju svoje korporativne blogove, svoj sajt, svoje naloge na društvenim mrežama koje pažljivo odaberu. Nisu sve kompanije za Facebook, ima toliko društvenih mreža da oni mogu da izaberu. U poslednje vreme, recimo, naši klijenti sve češće koriste skript, jako su zadovoljni, imaju puno materijala, hoće to da publikuju i tako dalje, veoma često ga koriste. Dakle, mislim da klijenti polako to razumeju. Naravno, i dalje se desi da umesto saopštenja koje, recimo, pošaljemo na autorizaciju, dobijemo baš PR tekst, klasičan PR tekst, da tu nemaš više ni lead, nemaš više ni naslov i tako dalje, to je, nama bude evidentno da to naravno niko neće preneti i onda tu bude malo borba, ali srećna sam zato što takvih situacija ima sve manje i manje. Ja lično mislim za odnose sa medijima, postoji jedna izreka koja kaže lični odnos obavezuje, pa onda mislim da svi mi koji imamo lični odnos da smo nekada obavezani da mi nešto uradimo za njih, oni nešto za nas i trudimo se da nađemo taj neki minimalni kompromis, da sve to funkcioniše. Ja imam izuzetne primere, recimo sa vašim direktorom, vlasnikom i sa drugim medijima.
Ne čujem se ja, ne? Sve u redu? Ne, ti se dobro čuješ, ja se ne čuješ. Mislim... Ko se čuje? Aleksandra se slabo čuje. Sad ste me zbunili. Ja sam gde sam stala. Imaš jako dobar primjer. Da, imam u dosadašnjoj praksi jako puno primjera gde sam odlično sarađivala sa medijima. Ja sam između ostalog iz medija i došla. Bila sam i glavni odgovorni urednik jedne nacionalne televizije i tad su mi strašno PR-ovi išli na živce. Zovu me kao, imam, ne znam, neki proizvođač šerpi, to sam upamtila, neću reći koji, sad zato što sam PR, pa ne bi da nikakvu lošu energiju prenosim i poruke, kao imaju oni pres konferenciju 12 novu šerpu, nerđa dno i kao možete pošaljete ekipu. I to me strašno nerviralo, pa sam znala da budem i drska i bezobrazna. Danas se trudim da svojim kolegama iz agencije da biramo kad ćemo pozvati medije, da se trudimo da to radimo zaista kad je nešto jako važno. Klijenti znaju nekada pozovu i da traže neke stvari koje možda ne razumeju da to mediji neće uraditi, promeni sliku, vidi ovaj naslov i tako dalje, da se interveniše. Ja nisam nikad protiv intervencije. Onda kad one imaju smisla, nekad to stvarno treba voditi računa da ne budeš dosadan, da sarađuješ sa medijima na kvalitetan način i da im dozvoljavaš takođe da oni imaju neku slobodu, da normalno taj posao rade, da ne moraju sad oni nama da polože račune za svaku objavu koju imaju. Što se tiče medija, kako ste rekli, mediji content, pa znate kako, mi sad intenzivno pričamo o sadržaju, kao da se content ili sadržaj pojavio od nedavno. A mi od kad radimo, mi moramo da pravimo dobar sadržaj koji će medijima biti zanimljiv. I sve što smo uvek radili smo stvarajući sadržaj koji će medijima biti zanimljiv. Ok, mi sada pričamo, mislimo i obraćamo se jednoj potpuno drugoj ciljnoj grupi. Kada pričamo o kontentu na online-u, naravno ne pričamo o sadržaju koji je zanimljiv za medije, ali ta stalna kreativnost i ta stalna naša težnja da unapredimo sadržaj koji ćemo u ime klijenta komunicirati sa svim ciljnim grupama koji su njemu bitni, postoji oduvek. Da li mediji vole ekskluzive, jel? Znači, za mene je to uvek prvo pitanje zbog klijenata koji imam, oni hoće sve, daj mi ovo ekskluzivno, a može za mene ekskluzivno i tako dalje. Pa onda neke stvari koje se prirodno dese, da recimo moj klijent ode negde spontano, zato što je živ čovek i da ga tamo slikaju ljudi, da to završi na online odatle u medijima, oni misle da je to nešto dogovoreno, neko je tamo dala si ekskluzivno pijacu. Kako, mislim, ne, nisam i tako dalje. Tu bude malo zabune, ali mislim sve je to u redu, ja sam veoma zadovoljna, naravno da prostor za napredak i naš prema klijentima i naš prema medijima i povratno uvek može da postoji, ali za sad je sve bolje i mislim da će biti bolje, da. Zahvaljujem. Vladane, sad me opet koriguju ako grešim. Ako se ne varam, ti si skoro došao iz Varšave, je li tako? Juče, ne? Juče. Opet nemam. Probaj. Ja sam gacila za šta. Ništa se nije desilo, tako da ćemo morati da pozovemo. Dobro, umeđu vremenu da ja završim, koliko sam... Aj sad da probamo sve. Super, čujemo se. Koliko sam shvatila, to je bila konferencija čiji je veliki deo, ako ne i najveći, bio posvećen nečemu o čemu mi jako puno govorimo, ali nisam sigurna da razumemo, programatik, je li tako? Tako je. Koliko su uopšte, da li bi nam više godilo, da li bi bolje radili kada bi mediji malo više pratili te tulove, makar ih i ne primenjivali? Pa ne bi u principu, jer svi go programatiku, a to je, a velika većina ne zna šta je programatika. To je najbitnija stvar i ljudi iz medija. U razgovoru kad smo pričali o ovom panelu sam rekao,
čuvenu rečenicu jednog naše kolege, ja te programatiku o tome neću ni da razmišljam, dok ja to kapiram šta je, već oni nešto novo da smisle. Programatik nije ništa, nikakva misterija, ništa nešto... Software, je li tako? Ne, programatik je zaista niko ne zna šta je programatik, ono da tačno znaju šta je to, a veoma jedna prosta stvar i samo ime mu govori šta je, to je rešavanje neke operacije prema nekom vrlo prosta stvar i sve agencije se ovde već bave programatikom. Samo ne znaju da je to baš to. Naprimer, zakupljivanje medija na Google Display Network je programatika. Jedna najosnovnija verzija programatika, ali da, vi ste zadali određene parametre Google, on je to izvršio, to je prema nekom algoritmu koji ste vi uneli neke osnovne parametre i to sada radi. Tamo na tom razvijenom svetu gde su ti budžeti mnogo veći, gde se radi nešto što mi ovde ne možemo ni... Znamo šta se radi, ali ne možemo da uradimo jer jednostavno takvo je tržište, nema novca, budžeti su sve manji i manji i ne možemo da pratimo te neke trendove koji postoje u svetu. Oni više ne razmišljaju samo o programatiku, eto tako u medijskom smislu, oni idu toliko dalje i onako malo i filozofski o tome razmišljaju, na primer, osim zakupa medija u programatiku, oni već imaju sad recimo programatik za izradu kreativnih rešenja, što mi jednostavno ne možemo ni da pojmemo. Ja to kad sam gledao prvi put, pa je onako bilo interesantno, dakle oni u veoma kratkom vremenskom periodu kreiraju personalizovana kreativna rešenja za određenu osobu. Oni iz te big data o kojoj neprestano pričaju, znaju sve o vama i kreiraju personalizovane rešenje samo za vas, koje se pojavljuje samo vama. Mi nismo ni blizu toga, niti ćemo skoro biti. Da li je tvoj prijatelj u pravu kad kaže dok ja naučim... Ne, to je budućnost i to mora da se... Mislim, radit ćemo mi to, već radimo na nekom mnogo nižem, osnovnijem nivou, nije to sad nikakva misterija ili bilo šta sad da pravimo famu oko toga, ali jednostavno digital, kao što svi kažu, kao što i klijenti najviše ulažu, je budućnost u svakom smislu. I morat ćemo da znamo sve o tome, sada na kom nivou i koliko ćemo moći to da primenimo, koliko ćemo imati mogućnosti i koliko ćemo imati budžeta da se time bavimo, da se tome jednostavno posvetimo tome, to je već pitanje za neku budućnost. Ok, govoreći o budućnosti, malo pre si pomenula, Marija, tu generaciju, neko je zove i generacija Y, ako se ne varam, znači ne mogu da kažem, za mene su možda klinci koji su rođeni tamo negde 80. pa do 2000. millennials, u svakom slučaju, oni, ajde, jednostavno tako da kažem, ne samo da nemaju ono čuveni, kako smo se nekad šalili, paganski strah od tehnike, nego medije generalno konzumiraju, koriste, pristupaju im na apsolutno drugačiji način, recimo od moje, pa možda čak i tvoje generacije, jel? Da, sigurno. Nisam millennials. Ok. Da li su naši mediji toga svesni, jer njima pripada budućnost, mislim, to je kraj priče, jel? Da li su svesni i koliko uopšte obraćaju pažnju na tu vrlo specifičnu buduću, jel, pa možda i današnju target grupu? Da bih odgovorila na tvoje pitanje, ja bih pročitala nekih 10 izjava koje smo mi izdvojili iz našeg istraživanja koje smo radili baš u vezi sa millennialsima, dakle, Powered by Direct Media Research, pa mislim da će nakon tih 10 izjava verovatno stvari biti jasnije. Naprimjer, šta oni kažu? Ovo su, znači, srpski millennialsi. Meni je mobilni bukvalno životni saputnik, držim ga pod jastukom dok spavam, a znam da je to štetno, stalno mi baba govori. Ja bukvalno nigde ne idem bez telefona. Jednom kad nisam imala net, scrollovala sam po podešavanjima. Kad nemam net ili kad ne mogu bar neki Wi-Fi da uhvatim, bukvalno ne znam šta ću sa telefonom. Realno, kad kažem telefon, mislim na internet.
ne idem svake godine na more. Evo, prošle sam išao sa ortacima u Crnu Goru, a kad bi trebalo da zamislim idealan odmor, to bi bilo 5 dana sa devojkom, a posle 5 dana sa društvom da se zezamo i da je sve besplatno. Pa onda jedan kaže, meni je svaki dan isti. Recimo, kad sam prva smena, odem u školu, ručam, spavam, odem na trening, kad dođem kući ili neki film gledam ili izađem ako je vikend. To je to, ali meni je to super. Pa onda kažu kako najviše vole da izlaze u kafiće i kafane i tako dalje. I još bih, na primjer, ono što je interesantno za njih da su ipak tradicionalni u nekom smislu, ja najviše cenim ljude koji su ni od čega napravili nešto u životu. Zato su meni najveći heroji moji roditelji. Oni su od blata napravili dosta toga, plus imaju srećnu porodicu i stalno se zezaju. I ovo je meni simptomatično kad pričamo o milenijalsima. Ja čim otvorim oči, uđem na Facebook, YouTube i Instagram. Facebook i Instagram da vidim gde je ko bio, da nešto ne propustim. A na YouTube-u pustim muziku pa nek ide redom čisto da svira nešto. I tako dalje, da ne čitam sad sve izjave, ali one dovoljno opisuju kakvi su milenijalsi. Oni jesu zaista drugačiji od moje generacije, u smislu da oni žive u jednom digitalnom okruženju i da je za njih sav taj digital sasvim normalna stvar. Sad mislim da naši mediji ne daju punu pažnju ovoj generaciji koja predstavlja generaciju budućnosti što se tiče marketinga, odnosno ako posmatramo da je to generacija 20-35, ona je već sada jedan kor kojem se obraćamo. Kada pričamo o nekim marketinškim ciljnim grupama, mi sad već uveliko, ako dobijemo širu ciljnu grupu, moramo da je podelimo na 2 podgrupe, jer upravo milenijalsi koji su 20 do 35 imaju jednu vrstu medijske konzumacije, a 35 ili da kažem 40 plus imaju drugačiju vrstu konzumacije. Ne možemo više na isti način da se obraćamo tim podgrupama i zato moramo da pravimo te posebne pristupe svakoj ciljnoj grupi. Mislim da naši mediji ne odgovaraju dovoljno na ova interesovanja milenijalsa. Mi imamo nekoliko sada uspešnih slučajeva, na primjer na televiziji, ajde mogu da izdvojim možda jednu seriju koja je upravo primenila ovaj princip da priča na interesantan, brz način i da se obraća toj nekoj interesantnoj grupi za marketinške kampanje. Generalno mislim da ima mnogo prostora da se ovoj grupi obratimo na svim medijima, jer možda oni jesu digital nativi, možda jesu okrenuti ka digitalu, ali jednako vole da gledaju televiziju i to su naše istraživanja pokazala i jednako ako imaju priliku da pročitaju neke novine ili magazine, oni će to uraditi. Eto, toliko. Super, hvala. Pravo malo predavanje o mojim sinovima, na primjer. Nina, tebe ću pitati sad nešto potpuno drugo, mada ima veze sa ovim. Ima jedna rečenica koju ja obožavam, govoreći generalno o odnosu medija i agencija, klijenata i tako dalje. Kaže, people like to do business with people they like. Šta misliš ti o tome? Može komentar? Dakle, mislim, nema potrebe da... Šta bi mediji odakle iz te rečenice trebalo da shvate? Na primjer? Mislim da je građenje odnosa za početak važno. Da bi neko nekoga zavoleo ili bar mu se dopadao, treba vremenom da se upozna. I mislim da je to negde važno, da se stvarno gradi odnos, ovo je mali grad i ljudi se koliko god, što bi pesma rekla, šetkaju iz kompanije u kompaniju i nekako ta dobra iskustva ili loša sa određenim ljudima nas prate. I zaista je uvek divno kada ste sa nekim imali uspešnu saradnju, da imate priliku da se u nekoj drugoj ulozi ponovo sretnete i ljudi onda vrlo lako uspostavljaju kontakt i na bilo čemu zajedno rade. Mislim da je bitno da kada se nekim imate dobru komunikaciju i pre svega nekako lepe manire i onako fair odnos u poslu, čak i kada dobijete predlog ili ideju koja vam ne odgovara, sa takvim ljudima je vrlo lako i o tome pričati i onda ni ti momenti nisu neprijatni nekako i onda se iz takvih razgovora i komunikacije prosto nauči vremenom kako sutra nešto može da se uradi bolje, kako nekoj osobi ili kompaniji pristupiti drugačije i puno je prilika da u poslu stvarno učimo na taj način. Tako da mislim da je vrlo bitno da se odnosi sa i medijima i agencijama i ljudima oko nas grade tokom vremena. Ok, znam da je bitno, jesi ti zadovoljna sa stanjem stvari, evo malo pre si pomenula i da budu i fini i kulturni i da znaju i da budu pristojni, kako si sve već to rekla? Nisam uvek, ali sam srećna što u velikom broju slučajeva da, zaista, da. Ok. Đorđe, dogovorili smo se da te pitam još nešto, ja sve nekako teška pitanja idu tebi, šalim se. Šta ti misliš? Evo, Dina je sad rekla nešto vezano za
Rekla je, znači, vezano to za komunikaciju i ko s kim hoće da radi posao, kako se ljudi prepoznaju. Moje pitanje za tebe glasi kako klijenti biraju agencije? Da li ih biraju prema profesionalnom ugledu i uspesima koji su postigli do sada? Da li ih biraju prema, recimo, odnosu cene i kvaliteta kad su usluge u pitanju? Da li prema političkoj orijentaciji? Da li prema podobnosti njenog vlasnika? Da li prema mrtvog mikrofona? Ja ne znam. Baš sad ne radi, ja. Najteže pitanje, Slažem se. najteže pitanje danas. Mi uvek izlazimo na pičeve, generalno to je pitanje pičeva, kako klijenti biraju agencije. Kompleksno pitanje je pitanje od $1.000.000 u Srbiji. Mi uvek izlazimo na pičeve, oni nam uzimaju dosta vremena, preko vremenih sati, radnih subota, nedelja, dodatnih istraživanja, stvarno potrošimo mnogo vremena na te pičeve, mi izlazimo na njih i postoje agencije koje ne izlaze na pičeve ako već nešto nisu, ali mi se stvarno trudimo da izborimo svoje mesto u ovom trenutku među klijentima. Pitanje izbora kako klijenti biraju agencije, na koji način se vode pičevi i ostali, pomenuli ste neku političku ili tako neku predistoriju ili već neki odnos, prosto u zadnjih 20 godina nije bilo neke političke stranke koja nije bila na vlasti. I u proteklih 20 godina, ne znam, sve agencije su obišle krug od klijenata i svi klijenti su imali malo ovo, malo onu agenciju i tu se situacija vrlo brzo iskristališe, pogotovo sa stranim kompanijama koje rade na ovom našem domaćem tržištu, tu nema mnogo prostora za fake. Znači, ljudi traže rezultate, traže izveštaje, traže da se radi mnogo za njih, mnogo se pišu izveštaje, da sam teo toliko da pišem izveštaja i da pišem osobi u novinarstvu ili tako, ali nema, klijenti zahtevaju rezultate. Znači, prosto to je tako i ako se nešto desi prilikom nekog izbora klijenta, neka čudna stvar, budu prisiljeni ili ko zna šta da oduzmu nekoga, vrlo brzo posle godinu ili 2 dana će da se vrate nekom normalnom pičiranju. Sad, pičiranje u Srbiji je problem za sebe. Znači, tome se dosta posvetilo i u stručnoj javnosti prostora. Imamo i onaj predlog vodiča za pičeve i tako dalje. Sad, svako od nas je tu imao gomilu nekih negativnih iskustava. Da smo služili kao pokrivalica, da su nam ukrali ideje, što je često, daju nam loš brief, daju nam kratke rokove, ali prosto to je sve što se događa u ovom trenutku. Sad, profesionalno odnos klijenata i agencija se gradi, mi smo još relativno mlado tržište, nije to još sve kod nas zaživelo kako treba, ali sa velikim stranim korporacijama nema takvih problema, uglavnom je tu sve profesionalno, tako da i to je dobro, zato što na kraju krajeva se svi ugledaju na njih i to će da bude sve lakše i lakše u nekoj budućnosti. Drugim rečima, ti nam predviđaš da će zapravo samo, što bi rekli, rezultati rada se vrednovati i prema tome birati. Pa broj objava, broj kontakata, broj priča, prosto rezultati uvek su vidljivi na kraju krajeva. Ok, hvala. Aleksandra, posljednje pitanje sam namenila tebi, vrlo mi je drago. Govoreći, dakle, opet o odnosu medija i agencija, ja mislim kada bi agencije stvarno, ljudi iz agencija, kada bi stvarno imali priliku da ono što kaže otvore dušu o svom odnosu prema medijima, o poslu generalno, ta lista bi bila odavde do večnosti. Lista raznih žalbi, izazova, problema i tako dalje i tako dalje. Moje pitanje će se svesti na ovo. Šta ti misliš, šta bi moglo u tom odnosu mediji i agencije, bez obzira kog profila, da se uradi, ali u razumnom roku? Znači šta bi moglo, neću da kažem danas da se uradi, ali da ne čekamo da sad, kao na prošlom panelu, država uredi neku regulativu i tako dalje. Đorđe kaže da dođe još više stranih klijenata pa će oni uterati da se to radi malo tačnije, malo. Šta bi mogli u razumnom roku, recimo, da se uradi da taj odnos
bolje radi. Jer to nam je svima u interesu, meni se bar čini tako. Da. Spremajući se za panel, ja sam pronašla jedno istraživanje, to je bilo ove godine, jedan naš kolega iz jedne korporacije, rekao mi, ne moraš da kažeš ko, pa ja evo neću, je pripremio istraživanje na Facebooku je bilo, poslao je kolegama iz medija i poslao je kolegama iz agencije, znači nije reprezentativno, nije moderi, znači služi samo kao orijentir. Meni je bilo zanimljivo, pošto sam se, juče se moja draga izvršna direktorka toga setila, pa mi je prosledila i vrlo su zanimljivi odgovori. Otprilike, to je to, kad neko otvori dušu, verovatno mu ovakvi odgovori izađu na površinu. Dakle, da li novinarstvo i PR treba da budu kompatibilne profesije? 47% misli da da. Odnos novinara i PR-ova 38% odgovorilo je veoma loš, samo 10% je rekao da je taj odnos vrlo dobar, odličan. Novinari su profesionalni i korektni, 44% odgovorilo sa ne, 10% odgovorilo sa da. Nijedan ispitanik nije dao ocenu, u potpunosti se slažem. Šta zamerate novinarima? Glavna zamerka, neobavešteni su o temi kojom se bave, predrasude imaju prema sagovorniku, nekorektno tretiranje datih podataka. PR-ovi su korektni i profesionalni, 26% je odgovorilo ne, 13% je odgovorilo da. Šta zamerate PR-ovima? Ne odgovaraju na pitanje i ne nude relevantne odgovore, ne odgovaraju na pozive, komuniciraju nerazumljivim jezikom, ne poštuju dogovorene rokove. Inače, ovo ne odgovaraju na pitanje i ne nude relevantne odgovore, 71% medija, novinara rekla. I onda su oni napravili kratke preporuke za novinare i kratke preporuke za PR-ove. Preporuke za novinari su ne praviti senzaciju tamo gde je nema, poslati pitanje na vreme i preneti odgovore korektno, da bolje poznaju svoj sektor, da ne postavljaju pitanja sa unapred zauzetim stavom. A preporuke za PR-ove, PR mora da bude dostupan, govorite srpski, manje slepe lojalnosti, više objektivnosti, manje zivkanja novinara, ono što je vama važno, nije važno novinarima. I to bi bilo to. Znači, umesto nekog mog tumačenja, mislim da su kolege ovih 100 ljudi otprilike reklo kako to sve stoji i izgleda. Super, hvala ti, puno zanimljivo istraživanje, ja zaista više ne bih s moje strane, pošto pretpostavljam da vi imate pitanja, tako da... Aha, rezultate ankete. Važi. Pitanje na koje su prisutni odgovarali je bilo koji su danas najveći problemi medijskih, marketinških i PR agencija u Srbiji. Izdvojit ću pitanje sa najviše odgovora i sa najmanje. Klijenti su smanjili budžete, a povećali zahteve prema agencijama i medijima, je odgovor koji ima 61,5%. Sa 19,2% je odgovor klijenti se sve češće odlučuju za direktnu saradnju sa medijima preskačući agencije. Molim Marinu i sagovornike da prokomentarišu rezultate tablet ankete. Zanimljivo, zanimljivo. Samo da, hoćeš ti na prvo? Prvo je, klijenti su smanjili budžete, a povećali zahteve prema agencijama i medijima. Da, tačno. Ali dobro, u redu je. Ali to je sasvim u redu. A drugo je klijenti biraju agencije prema političkoj odgovornosti? Pa to ne znam. To nije drugo. Da se vratim na prvo pitanje, jeste, smanjili su budžete i sve su zahtevniji, ali je meni to sasvim normalno što su zahtevniji. Naša industrija može da napreduje samo ako mi sebi postavljamo više ciljeve. Sada to što kažu da su klijenti zahtevni, evo ja isto u našoj firmi, u Direct Mediji, isto zahtevam od zaposlenih da uvek smislimo nešto novo i da pokrenemo nešto novo i da to bude, i to zaista radimo sa dosta entuzijazma i mislim da samo tako možemo da napredujemo. Tako da ja ne vidim ništa loše u tome. Olimpijske igre, brže, bolje, snažnije. Jeste i posao u agenciji jeste mnogo stresan, ali je to mnogo lep. I drži vas mladog duha. Šta je bilo drugo, izvini, hvala ti. Šta je bilo drugo? Evo imamo.
Aha. Evo... Treće, klijenti plasiraju oglase preko Google-a, Facebooka i drugih servisa zaobilazeći i domaće agencije i domaće medije. To je bio treći među odgovorima. Ne, mislila sam ovo poslednje... Poslednje je bilo sa najmanje, to je bilo sa najmanje. Klijenti sve češće odlučuju za direktnu saradnju sa medijima preskačući. Aha, Dina? Tačno, nije tačno. Ja nemam pregled za sve klijente i čitavo tržište, možda iz medija to bolje znaju. Mi ne preskačemo agenciju, ali svakako imamo dobru saradnju sa brojnim medijima. Evo i Robert je tu, pa 1000 puta se lično viđamo, dogovaramo, smišljamo stvari. Da, ne znam u globalu. Ja imam pitanje vezano za ovo što je Marija pričala, ove izjave milenijalsa. Mislim da je tu jako bitno reći, te izjave mi zvuče kao izjave milenijalsa koji nisu ničim engaged, koji nisu ničim uključeni. Mi imamo primere, baš slučajno vas dve ste uključene, Telenor kao klijenti, Direct Media kao agencija, tinejdžersku konferenciju, znači to su deca koja su osnovna škola, viši razredi i srednja škola. Mi smo se isto plašili kako će oni slušati, biti pažljivi i sve to. Pokazalo se da je to ispalo fenomenalno. Ako ti milenijalsima daš kontent, događaj koji je zanimljiv, koji nije online, znači on ne sedi kući, on dođe u dom omladine, njih 200 dođe, učestvuju, pitaju, budu savršeno tihi, postavljaju pitanja, razgovaraju. Mi smo odlučili sa Telenorom da proširimo sledeće godine, u ovoj godini posle Beograda i Niš i Novi Sad da uradimo, ove godine ćemo raditi u Podgoricu, pošto se pokazalo apsolutno da oni nisu samo zadovoljni tim telefonima, oni im jesu pod jastukom, ali ako im ponudiš nešto što će njih uključiti u toj meri da bude zanimljivo, relevantno, da im ne popuje neka učiteljica od 60 godina, nego da dođe reditelj filma Stevan Filipović i da dođu mladi glumci i youtuberi i vođe fandoma, onda su ti milenijalsi vrlo slični, da kažem, nama u nekim ponašanjima. Evo sad sam bio, da znači, bio sam u Londonu prošle nedelje sa Foxom, otišli smo na Comic-Con. Comic-Con je sajam popularne kulture koji ćemo mi raditi sledeće godine u Beogradu. To je apsolutno fantastično, svi ti klinci koji sede kući pred televizorima ili kompjuterima i prate neke serije ili čitaju stripove, oni imaju potrebu da dođu, maskiraju se, druže se sa ostalim fanovima i mislim da je samo stvar u nama, medijima ili organizatorima događaja kako ćemo te milenijalse da uvučemo u stvarni život iz online života. To je moje iskustvo i eto, iskustvo konkretno klijenta. Da samo kažem, i naše istraživanje je pokazalo, njima je glavni drajver da je nešto zanimljivo i zabavno. I evo samo da dodam, prošle subote u Sava centru je održan Balkan Tube Fest i bio je pun, prepun. Znači, to je nešto što ako im ponudite pravi sadržaj, mislim, to sad već možda i nisu milenijalsi, to su ove generacija Z, još mlađi, ali oni isto dolaze. Tako da je, što se njih tiče, najvažnije da je zanimljiv sadržaj. I onda se vraćamo na ono kontent i te nove generacije. A Dina, izvini. Da, ja bih samo dodala, mislim da su oni apsolutno aktivni. To što nama deluju pasivni jer ne gledaju nas ili naš medij je druga stvar. Promena koja se desila je da samo klinci danas mogu lako da zaobiđu medij kojim se ne gleda. Eto, to je ono što je novo, jer će ono što ih zanima naći na svoj način gde oni žele. A mediji imaju užasno veliku i ulogu u društvu i važni su. I mislim da je ono što je nekada uvek važilo za medije da je sjajno da su eksperti u nekoj oblasti, da nešto mogu da imaju prvi, da nešto mogu da urade ili znaju bolje. Mi kao klijenti treba od njih da učimo. Ta deca isto tako treba da jedva čekaju da se nešto organizuje da bi tu videli nešto novo, a ne da budu dosadni i da je to sadržaj koji oni mnogo bolje nađu na Pinterestu, na telefonu. Evo, o tome se radi. Onda ako se napravi nešto što je njima smisleno, to radi. I to je upravo poenta. Prvo da vam kažem da je naravno divan događaj kao i uvek kad je crkva u pitanju. Dobar dan. Da je divan događaj i da je stvarno uvek divno videti i čuti korisne informacije. Da sam uključena? Pa koliko bliže? Dobro. Sada zapevam. Znači da kažem treći put da je stvarno divno da imamo priliku da učestvujemo kad nešto organizuje Kolor Press grupa. Ja sam u marketingu, u pres, da tako kažem, medijima i sad u elektronskim, ja mislim oko 10 godina. Oko 10 godina. Me čujete? I
htela sam u stvari kao neko iz medija da kažem šta je najstresnije, najveća frustracija, to su agencije. To je večiti, da tako kažem, tampon zona između klijenta i medija. Nebrojeno puta klijent je zainteresovan da direktno nešto realizuje ili baš za neki format ili za neku konkretnu stvar. Agencija se pita, agencija donosi zadnju reč i to me interesuje kako agencija, da tako kažem, se nosi, kako uopšte tretirate tu ideju da, mislim, sad ću vam reći iskreno, obično su u marketingu, u medijima, mi pitamo čemu bi služila uopšte ta agencija sama po sebi, da nema medija, da nema klijenata. Mislim, u tim stresnim situacijama. Znači, ako klijent hoće u neki mediji, kvar na toj relaciji, jer agencija odlučuje. I okej, mi to prihvatimo, bude tužna priča. Preko mene mrtvog, da. I, da, to znači znamo svi, ali u suštini to je najveći problem. A drugo sam htjela da kažem za millennialse, ima jedna knjiga Davida Coplanda, zove se X generacija i to je u vreme kad je izašao onaj Trainspotting film, ali je poenta da su i millennialsi nastavak toga, znači tog pežorativnog, kako da kažem, doživljaja izgubljenosti. I da praktično je ta definicija sa druge strane stigla, ne od njih samih. U tom smislu, gledala sam i na Al Jazeera neki film gde je poenta, znači svakog individualno treba naći i pogoditi nekom porukom i marketinškom i bilo kakvom informacijom, ali je, znači, suma sumarum, ključno moje pitanje za danas, kako agencija se nosi u tim situacijama kad se mediji i klijenti slože, a ona tu... A za koga je, jel targetirate nekoga? Pa za direct medija, najviše, pošto je to... I ja sam mislila da ćete Vladana pitati. Dobro, kako se nosimo sa tim? Pa iskreno govoreći, ne znam kakav vam je, mislim, ne znam kakav je to slučaj. Moram reći da mi imamo iskustvo da često mi služimo kao opravdanje kad klijenti neće da idu negde, onda kažu, ta agencija nikako, eto mi bi toliko želeli, ali agencija ne da. Eto, to mogu da vam kažem. A uloga agencije je veoma kompleksna. I nedavno sam imala predavanje kako funkcioniše medijska agencija, upravo sa idejom, pozvali su me na predavanje da ja ispričam to, kako se to kupuje, pa se to isplanira, pa se pošalje dispozicije, pa se vrati. Pa kada sam ja opisala ceo postupak čime se svi mi bavimo i kako zaista izgleda rad u jednoj agenciji, onda su stvarno slušalci ostali malo šokirani. To je jedan deo našeg posla i medijska agencija, njen glavni zadatak je da na efikasan i efektivan način obezbedi kontakt sa ciljnom grupom. To mogu da kažem. Pa kada imate širu sliku šta je cilj kampanje, šta treba da postignemo, to je to. Naravno. Evo i Vladino. Kad govorite sa klijentima, često se oni oduševljavaju raznim ponudama koje dolaze sa raznih medija i sve hoće. A ne postoji šira slika, što je rekla Marija, šta je target te kampanje. I onda imali smo mi klijente koji sve što im neko ponudi, u slučaju često medija, evo, samo za vas, samo sada, K4 po ceni cele strane, super je, nikad bolje, i tako dolaze s jedne strane, s druge strane, s treće strane i od svega toga, od celog tog budžeta se napravi nešto što nema nikakav smisao. Što zaista nema nikakav smisao, a agencija se zaista uvek vodi samo finalnim ciljem da kampanja koju mi vodimo ima smisao i da zaista ostvari ciljeve koji su na početku zacrtani. To je osnova svega. Zahvaljujem. Aha, imamo još jedan. Imamo vremena. Kako stojimo s vremenom? Ja neću. Ali, izvoli. Ja sam Željko Bodužić iz Kikinskih, pa bi i moje pitanje bilo vezano za lokalne medije. Malo ću vam samo ukrasti medija vremena, a i glede naše budućnosti uopšte.
koliko je u poslednjih godina smanjena potražnja klijenata, odnosno koliko novca ide prema lokalnim medijima i da li je taj trend u padu i da li će i u narednim godinama biti u padu. A ja mislim, pošto sam ja i urednik i suvlasnik malog lokalnog medija, da on jeste u padu i da su lokalni mediji, ne samo mediji iz lokala skrajnuti, nego i mnogo što u današnjoj zemlji. Mislila sam da će naš panel biti bez pitanja, ali dobro. Interesantniji smo nego prethodni. Dobro. Lokalni mediji trenutno se suočavaju sa procesom pre svega privatizacije medija što se tiče medija koji su bili u vlasništvu države. I to prvo mora da se sredi. I kada se to tržište reguliše, onda ćemo vidjeti koji su lokalni mediji ostali na tržištu. Znam da je situacija lokalnih medija izuzetno teška, ali generalno cijelo tržište pati i cijelo tržište pada, cijelo medijsko tržište pada. Lokalni mediji imaju tu svoju prednost upravo lokalizacije i tog, ako hoćemo da kažemo, možda personalnijeg targetiranja. Ono što mogu da kažemo u Direct Mediji, mi posebno vodimo računa o lokalnim medijima. Mi smo jedina agencija koja ima posebno odeljenje za lokalne medije. S tim u vezi zaista vodimo računa i uključujemo lokalne medije u kampanje kada je to potrebno. Da, znate. Pa eto. Mislimo na vas. I mislim da ste jako važan medij, zaista. Mislim, sva ta lokalna događanja pratimo i preko sva ta lokalna događanja su veoma bitna u tim opštinama, odnosno u lokalnoj zajednici. I mislim da ste važni. Zahvaljujem, to bi bilo to. Hvala mojim dragim gostima, hvala vama, vidimo se u nekom budućem životu.